poseta Svetoj Gori jednog dela srpske delegacije na čelu sa predsjednikom Jedinstvene Srbije Draganom Markovićem Palmom počelo je od grčkog manastira Dohijar, gde je Marković pozdravio i jedinog srpskog monaha u grčkom manastiru Pantelemona. Predsjednika Jedinstvene Srbije dočekao je iguman manastira Dohijar Amfilohije. Ono što ovaj manastir izvaje, čudotvorna ikona Brzopomoćnica. Jedna od najčudotvornijih na celoj Svetoj Gori, znači poželeti želju. Takva su se čuda dešavala. Ja sam lično vodio dete koje je došlo u kolicima, otac je ostavio kolica, dete otrčkalo, otišao na brod. Pa jedno slepo dete, pa jedno gluvo. Ja sam vodio to što je dete bilo paralizovano. Srbi i Grci su bratski pravoslavni narodi i Srbija i Grčka su bratske prijateljske države. Mnogo toga nas vezuje, a posebno Sveta Gora ima nas i Hilandar, rekao je Marković u razgovoru sa igumanom Amfilohijem. Grčki i srpski narod su dva pravoslavna bratska naroda. Eli Nikoski Srbikos Laos i ne dio Adelfiki Ortodoksin Daji. Mnogo toga nas vezuje. Pola Masin Reum. Ikona i ljudi koji uopšte veruju u Boga. Ki ikona ki si san antropi puo iz da fenomeni sto feo. Pokazuje da je veliko interesovanje ljudi koji dođu u Svetu Goru da obiđu vaš manastir. Dihni oti o kate antropos puerki da stoji onoros, prepine di aferti na ertistu monastiri sa snajepiski. A posebno oni koji imaju neki zdravstveni problema. I di etera afti puehu kapja problema, ta i gija si kati hrijazno devojitja. Mi smo svi zdravi koji smo došli danas ovde u vaš monastir. E mi iz doksu do feometi ni gija ima ste kala afti pu jelta mesto monastiri sa. Ali ćemo preporučiti građanima Srbije da obavezno obiđu ovaj manastir koji imaju zdravstvenih problema. I ono što je za nas iz Srbije veoma važno, da Grčka pravoslavna crkva rekla nikad neće dati saglasnost da Grčka prizna nezavisno Kosovo. Svi mi koji smo danas ovde vodimo računa da bar jednom obiđemo Svetu Goru. Znači, mi imate zosan servis, sami imate godišnje. I na kraju da se zahvalim na prijemu. Stotelos nas paristisu i jatini podohisas. I donao sam za vas jednu srpsku šajkaču. Stotelos nas dosa na doro, ti mi je tiko ine to serviko kapelo paradosijako. Da, imajući u vidu da postoji srpsko groblje u salunu za itilnik. Eko da ni popsi, oti emisi servis tine lada, έχουμε και ένα συμμαχικό νεκροταφείο μαζί με τους Έλληνες. Ευχαριστούμε. Θέλουμε να έχετε και καπέλο που πολέμησαν, που κάνασε, ναι βεβαίως, οι Σέρβοι. Σάικατσα. Λέγεται Σάικατσα. Έχει την επωνυμία Γόργο ή Πίκος, η Παναγία που προσκυνήσατε, που σημαίνει ακούει γρήγορα όσους tim parakalun. Dobre. Kaže, velika je dobrodošli i velika nam je čast što ste se danas poklonili našoj ikoni, čije je prezime Brzopomoćnica. Šta to znači? Da brzo čuje molitve i da brzo pomaže ljudima. Ine i Panagija tu kerumas. Γιατί όλοι είμαστε βιαστικοί, το θέλουμε, ό,τι θέλουμε, το θέλουμε να μας γίνει γρήγορα. Νέκακο, ova εικόνα είναι εικόνα νάσεκ βρέμενα,
potreba u našem vremenu, jer u današnjem vremenu svi narodi nekako žele, nekako im je potrebna brza pomoć, brzo da im se desi ono za što se mole. Από τη στιγμή που έκανε το πρώτο της θαύμα και έγινε γνωστή ως θαυματουργή εικόνα, από τότε και μετά είναι αμέτρητα τα θαύματα που έχει κάνει, που έχει κάνει. Kaže, ne mogu se od trenutka kada se desilo prvo čudo nad ovom ikonom, ne može se izbrojati, da toliko su učestala čuda da i sami monasi ne mogu pobrojati. I Elada pandote, nomižo, stastike što plevro ti Srbijas, me vojitjes, me sindromes, os ena adelfo ortodoxo kratos. Mi vas Srbe smatramo bratskom, prijateljskom, dakle državom i bratskim prijateljskim narodom i uvek smo, kao što znate i ranije, stajali, a i stajat ćemo uz vas kao bratski pravoslavni narod. Zanimljiv je bio deo razgovora oko poređenja poslanika i monaha. Poslanik u parlamentu sam od 2000. godine neprekidno. Ke ime vuleftis i ko si tesera hronja, ptis dio hiljavis, i ko si tesera hronja, koris dijalim, si ne. To je kao monar. San na ime, san si se do puiste to sa hronja i gosti vuli. Nanika nisi monastiri i nanika nisi vuli. Kaže, ne znam šta je teže ili lakše, da budete poslanik ili monar. Svakom je svoj posao težak. Bez poslanika građani mogu, a bez crkve, sveštenika, monaha i patrijarha Srbija ne može da napreduje. Političari su prolazni, a crkve i manastiri su večiti. I politiki per nane oli, eno je eklisija para meni, e ona je onos. I jedino što treba da kao preporuku kažemo onima koji ne rade, da mogu da se mole Bogu kad su bolesni za neku sreću, ali ne mogu da se mole Bogu da im Bog da pare, mora da rade da bi zaradili pare. Dragan Marković Palma je i počasni konzul Grčke u Srbiji. Sledeća stanica na Svetoj Gori bio je ruski manastir Sveti Pantelejmon. Predsjednika Jedinstvene Srbije dočekao je iguman ruskog manastira arhimandrit Evlogis. Dragan Marković, predsjednik Jedinstvena Srbija, predsjedatelj Srbija. Kako nazivaća Putinova stranka? Jedinstvena Rusija, moja partija Jedinstvena Srbija. Na ovom mestu gde se slikao Dragan Marković Palma, slikao se i Vladimir Putin kada je posetio ovaj manastir 2016. godine. Draganu Markoviću Palmi u čast zvonila su zvona crkve ruskog manastira, a zvono je teško 13 tona. Ruski manastir na Svetoj Gori doživio je svoj preporod u zadnjih 20 godina zahvaljujući predsjedniku Putinu. Ovaj manastir i crkve izgledaju nestvarno. Ovo su oni sve novo napravili, posljednjih 20 godina. Sve u zlatu. Predsjednik Jedinstvene Srbije celivao je glavu Svetog Pantelejmona, dok se deo mošti ovog sveca nalazi i u srpskom manastiru Hilandaru. Thank you.
za domaćina srpski opanak i šajkača. Tak, eto što nas... Eta opanak srpski i šajkača, kapa, daj s njim. A, eto obuš. Ponjalo. Poklon od šapka. Dragan Marković Palma i iguman Evlogis istakli su veliko prijateljstvo srpskog i ruskog naroda i razmenili poklone. Iguman je Markoviću uručio i poklone za predsjednika Vučića i patrijarha Porfirija. Slava Tvoje sinostom u duhu i pisanju Boga mi. Gospodje pomil, Gospodje pomil, Gospodje pomil, blagoslovi. Христе Боже, благослови я си, тя вон твоя святи си. И на ние поисну, и во веки ми Бог. Амин. Народ сербски и руски браća, два брата, i ono što se trenutno dešava, eta Ukrajina Raša, mi se molimo Bogu da konec rat i da mir Boži, mir Boži. Mi, Srbija, ljubiju Putina, očen ljubiju, Raša, naš veliki prijatelj. Kad gled, ruskih i nas ruskih 300 milijonov, da? Ruskih i sjevnog 300 milijonov. Ovo je simbol grada Jagodine. Simbol našeg borata. Grb. Aha, ponjel. Grb Srbije. Pozdravite našeg predsjednika Vučića. Передайте ему, если возьмете. И да му предате jedan поклон. Хлеб, како ми печем. То је хлеб, који ми печемо. Живой хлеб. То је хлеб. Из ржи. Овај печем, баш онако запекли хлеб добро. И то да дате предсjedniku. И наш мед. То све за предсjedniku. Свежи. Kaštan bojska. Kaštan iz kaštana, da. To je kestenov med, specijalno za patrijarhu. A ovo da predate patrijarhu blagodarnošću. Tako. Zahvalite mu se za sve što je učinio za nas i što nas poštuje, što se moli za nas, što nam šalje vladike. Zahvalite mu se i predajte mu. Da. U poseti grčkom i ruskom manastiru bio je deo naše delegacije, a svih 70 članova bilo je u srpskom manastiru Hilandaru. Što bi Dragan Marković Palma rekao, Hilandar je naše rođeno. Dakle, nalazimo se u glavnom delu Hilandarske crkve. Dakle, ovo je glavni deo, sastoji se iz dve priprate i ovog dela crkve. I ovde, dakle, u Hilandaru, verovatno su vam vodiči ispričali, ali ja moram da vam ispričam, znači da je Hilandar najznačajnija srpska institucija. Ne samo duhovna, nego institucija u celini i u načelu. I kaže vladika Nikolaj Velimirović, naš slavni vladika, da je Hilandar jedina neprekidna srpska karika. Znači, jedina srpska institucija koja postoji od svog osnivanja do današnjeg dana neprekidno. Mi smo gubili i državu i crkvu, ali Hilandar je uvek ostajao srpski. Kao što znate, Hilandar se nalazi na teritoriji koja se zove Sveta Gora. I ljudi kada dođu na Svetu Goru često misle da je samo Hilandar i to je to. Ne, Hilandar je samo jedan deo Svete Gore, dakle, jedan manastir od 20 koji postoje na teritoriji Svete Gore. A inače, iako je jedan jedini srpski, ima najveću imovinu na celoj teritoriji Svete Gore. Dakle, od 30.000 hektara, 10.000 hektara pripada Hilandaru. Ko ovde provede dva dana dobije duhovnu terapiju, isto kao i Dragan Marković Palma. Jedna, slobodno mogu da kažem, najveća grupa koja je odjednom ikada došla
u manastir i ono što je za njih važno, veliki broj ovih ljudi prvi put dolazi u manastir Hilandar. Ovde kad čovek dođe, ja slobodno mogu da kažem da duševno se obogati i da ono što nije do sad video, a mada smo desetak nas bili smo i u grčkom manastiru i u ruskom manastiru, ali kada provedete ovde dva dana, siguran sam da je to jedna dobra duhovna terapija za nas Srbe pravoslavne vere. Marković je u razgovoru sa monahom Nikolajem istakao i nepravdu prema državi Srbije i srpskom narodu po pitanju Kosova i Metohije. Veliki broj zemalja iz Evropske unije ne priznaju rezoluciju 1244, hoće da nam predstave Albina Kurtija kao premijera takozvanog Kosova. Za mene, ja nikad ne mogu da kažem takozvano Kosovo, nije to takozvano Kosovo, nego deo srpske teritorije na kojem živi građanin Albin Kurti, a ne premijer Albin Kurti, kako ga oni predstavljaju. Nadam se da i vi kao naš manastir ćete zajedno sa ostalim manastirima ovde koji se nalaze na Svetoj Gori da podignete svoj glas i da se toj nepravdi stane na put kako bi Srbija mogla da rađa decu, da se borimo protiv bele kuge, da živimo od svog rada, jer patrijarh Pavle je rekao ne živi se od prošlosti, od budućnosti, nego bitna je sadašnjost kako je. Mi ne možemo se odreknemo prošlosti jer to je naša istorija koja nas vezuje i govori šta smo mi, srpski pravoslavni narod, sve u životu preživeli i to što u budućnosti, tek budućnost treba da dođe. A bitno je u sadašnjosti. Šta ćemo u sadašnjem vreme da radimo i koliko ćemo moći da se sami izborimo sa tom međunarodnom nepravdom. Bog vam zdravlje dao. Tako. Hvala. U ime manastira Hilandara želim vam Bogom blagosloven boravak u našem manastiru. I želim vam svako dobro od gospoda. Najveći deo naše delegacije prvi put je došao na Svetu Goru. Mogu da kažem da sam prvi put ovde, zahvaljujući organizaciji Skupštine grada i Draganu Marković Palmi. I uz pomoć vodiča šta smo sve videli, šta smo sve čuli, ni pola stvari od ovoga nisam znao. Ovde je prelepo i ja se nadam da samo će ovo da se nastavi iz godine u godinu. Pa ovo je jedno veliko duhovno iskustvo za sve nas i to ne može da se upoređuje ni sa čim materijalnim. I mi se jako zahvaljujemo gospodinu Draganu Markoviću što nam je to dozvolio jednostavno da doživimo ambijent Hilandara. Ja sam nekada davno bio ovde i kad smo već kod karate, ja ću da kažem da Vojislav Bilbija, otec koji duže je Otredam i Hag i uradio ovde kivot Svetog Simeona, uradio u steni njegov lik i kivot majke Anastasije, što je jedan veliki doprinos ljudi iz ovog našeg sporta, baš Hilandaru, i jako smo ponosni zbog toga što imamo takve ljude u okruženju. Ovo što imamo mi je nešto nestvarno nešto. Čuli smo dosta, moramo još čitati i da se još više obrazujemo što se tiče naših predaka i svega ono što nas opčinjuje ovde. Ovo je Hilandar, jedno sveto mesto i ja mislim da svaki muškarac bi trebao da dođe da vidi normalno u svojim mogućnostima. S obzirom da sam prvi put ovde, pre svega voleo bih da se zahvalim lokalnoj samoupravi i gospodinu Draganu Markoviću Palmi na organizaciji svega ovoga. Ovo je prosto jedno, kao što je rekao Miloš Stojković, jedno duhovno iskustvo. I ja zaista nemam reči. Oduševljen zaista, prosto s obzirom sam prvi put, kao što rekoh, to je nešto ne svakidašnje. Putovanje je vrhunski organizovano, nemam primedbe po tom pitanju, a što se manastira tiče, prvi mi je dolazak ovde i blago rečeno nisam očekivao ovako, da kažem, kulturno i istorijski bogato mesto.
pogotovo posle paljevine koja je bila u skorije prošlosti. Pa mogu da vam kažem da je hodočašće na Hilandaru poseban doživljaj. Prosto da ne može da se opiše rečima. Ja sam izuzetno srećen što sam mogao ponovno posle 12 godina da posetim i da dođem sa grupom iz Jagodine koju organizuje Dragan Marković Palma i lokalna samouprava. Tako da se ovde osjećam izvanredno. Nešto izvanredno, ja prvi put dolazim ovde, nikad nisam dolazio, išao sam po drugim manastirima, što kaže, u Srbiji, ali ovo ovde je stvarno nešto neverovatno i zanimljivo i vredi doći da se vidi, da se upozna ovo znamenitost naša. Izuzetan osjećaj samim tim kad sam saznao da ću biti član ove delegacije, bio sam veoma srećen i velika mi je želja bila da posetim manastir Hilandar. I ono što si vidio ovde, šta ćeš pričati? Pa, izuzetna stvar, priča o našoj istoriji, početku naše crkve. Svakom bih preporučio da, kako ima prilike u životu, da poseti ovo mesto. Posebno osjećaj. Sa nama je Darko Miletić, direktor Doma zdravlja u Jagodini. Evo, gospodine Miletiću, kako vi gledate na ovu posetu? Šta da vam kažem, posetao 70 ljudi. Mislim da nikad nije taj broj ljudi bio u Hilandaru organizovano. Kao i druge mnoge stvari, naš predsjednik, gospodin Dragan Marković Palma, eto i u tome prednjači, pa je sve nas ovde doveo da posetimo našu svetu ikonu, što se kaže manastir Hilandar, i najstariji, i najbolji, i šta da kažem, prosto svi su oduševljeni ovom posetom. I kao što je on malo čas rekao, nađe čovjek neki svoj mir ovde i to je ono što je najbitnije. Moram da priznam da ova poseta na Hilandaru je vrlo značajna za mene lično, a ono što je najveći utisak ostavilo na mesto je ta tišina i mir koje vladaju ovde unutar manastira. Prosto neverovatno, stvarno ovo se, da kažem, jednom u životu viđe i mislim da je ovo velika čast i duhovna. Ovo je jedno, da kažem, nije jedna, nego najveća svetinja. Eto, posetili smo je veliki broj nas, upravo zahvaljujući našem predsjedniku Draganu Markoviću, koji, eto, misli na nas i duhovno i, eto, šta da kažem, ovo je jednostavno, videli smo crkvu koju je Sveti Sava zidao, znači, eto, toliko godina imamo tu čast da hodamo ovde, da kročimo, da... U ovoj svetoj zemlji. Da, po ovoj svetoj zemlji i svetoj gori, da. Da vam kažem nešto, san svakog pravoslavca, ja mislim, da dođe na Hilandar. Zamislite, sad idemo ovim putem, a razmišljaš o tome da je tu pre 850 godina Sveti Sava prolazio. Pa gde ćete veću čast nego to? Pružila se prilika prvi puta da dođem ovde, što nisam mogao da pretpostavim. I sve je bilo na vrhovskom nivou organizacija. Ja sam oduševljen, pogotovo što je moja krsna slava Sveti Sava, a inače velika je čast i zadovoljstvo biti u prestonici pravoslavlja, tako da i vreme nas je poslužilo, divan je dan, neverovatno za februar, tako da je sve bilo na našoj strani, more je bilo mirno, sunce je prelepo, a unutra su nas lepo dočekali monasi, tako da su utisci izvanredni. Gospodine Dimitrijeviću, vaši utisci, poseta Hilandaru, verovatno nije prvi put. Jeste. Jeste? Jeste, nažalost prvi put, ali eto, sudbina je tako htela da sam tek sada došao na Svetu Goru, ali mogu da vam kažem da su moji utisci neverovatni. Jednostavno, ushićen sam, nisam u stanju da tačno ni opišem tačno kako se osjećam. Zadovoljan? Zadovoljan, izuzetno. Posetu Svetoj Gori organizovala je Skupština grada Jagodine, a sve troškove platili su donatori.